Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Danas ćemo raditi top 5 stvari koje možda niste znali o Minecraftu. Evo ovako, prvo ćemo da uđemo u ovu malu mapu koju sam ja napravio. Dobro. I idemo do prvog broja. Šta piše? Bezbedan krug. Da vidimo šta će nam ovo dati. Da će nam jedno jaje. Jaje villagera koje ćemo tu da stavimo. Vidite sad ovo. Zombi kad nastane nećemo ovdje se popinje od ovog bloka ovdje. Ali ako bismo ovaj blok spustili dole, zombi bi s lakoćem ubio villager. Neko ni za sada tako ostao. Sada mi vidimo što je ovo dalje. Ovo isto bezbedan krug. Ovo je druga stvar. Evo ako na primjer postavimo zombi pigmena tu. Sadnemo ovaj ovdje krug. I udarimo ga. Ali nećemo ovdje pređe u krugu. To je dobro. Idemo sada vidimo dalje. Šta je ovo? Prase koje ne daje meso. Šta je ovo? Slepi creeper. Znači ovo verovatno dosta vas zna. Ali ako niste znali. Da, kad uzmemo creepera, kad ga spavnujemo i on vas pojuri. Pojuri me. On me ne vidi dok sam u ovom lišću. Otko stavim ovdje? Otko stavim? Dobro, ne, probat ćemo zbog. Sad će nas pojuri. Pojuri me. Pa ovo većina vas je znala, ali kad creeper beži, da creeper beži od mačke, vidite. Dobro, ovo malo, znači više nam creeper ne treba. Možemo da prebacimo na mirno, sad ćemo da vratimo na lako. Idemo dalje. Sad ćemo da bacimo ovo. Što je ovo? Nastavnik srpskog. Mislim da smo preskočili ovdje prase. Krme koje ne daje. Ček. Znači ti si prase koje ne daje meso, a ti si krme koje ne daje meso. Šta ćemo sad? Vidimo šta je sljedeće, šta piše? Super Blaze Rod. Da, ovo većina vas nije znala, ali na primjer ako uzme... Dobro, ovo će vam ne trebati. Na primjer ako uzmemo Blaze Rod i začaramo ga. Stavimo ga prvo u nakovanj i stavimo knjigu Sharpness. Ovo ne radi u ovoj verziji. Čekaj, ovo ne radi u preživljavanju. Ajde da probamo u kreativnom ovo da uradimo. Znam da mi je radilo ranije, evo vidite, znači u kreativnom radi. Evo gdje ćemo, napravit ćemo ovo. I nazvat ćemo ga Vatra može. Tako, sad ćemo se vratiti u preživljavanje. Znači ovo ne radi u preživljavanju, samo možete u game modu uzmete ovo, ne znam što će to. Uglavnom uzet ćemo ovaj ako za svaki slučaj. Ako zombi pigmen bude baš jak, sad ćemo da uzmemo zombi pigmena, postavimo. I derit ćemo ga, da vidimo koliko ćemo ga brzo ubiti. Evo, iz 3 hica smo ga ubili. Pa dobro, evo, ovo ćemo skinemo, ona više ne treba. Ovo nekada gore, idemo, može vas će da idemo dalje. Šta da piše? Strela koja udara, samo ovdje treba. Imamo strelu, luk. I evo, znači imamo strelu, imamo luk sa Infinity 1, za one koji ne znaju to je beskonačnost i što je ovo, neko sranje. Dobro. Ako niste znali ovo, da kad strelu zapucate ovdje i stanete ispod nje, ona vas udara. Ali ako na primjer strelu ovdje pogodite, izmete i sušite, onda će padne na ovaj ovdje blok. U ovom slučaju je pala ovdje.
a zato što je išao onako luk dobro. Znači evo, to sam te da vam pokažem. Evo, ako sam da vratimo ove stvari, to nam ne treba. Ostavit ćemo sve ovdje, zato što nam to, samo će nam trebati ovaj ekran. Evo, vidimo šta ovo piše. Neko sranje je bolje. Evo. A, ona ne treba. Ovako. Ako niste znali, ovdje imate 2 reda. Ako niste znali da zlatni kramp kopa brže od metalnog krampa. Sad ne znam da li sve rude može da iskopa, probat ćemo da boostum. Može da iskopa, ali u ovom slučaju ne dobija se ništa. Evo probamo ovo. Dobro, vidite kako brzo kopa, a metalni sporije. A probamo kvarc. Vidite i ovo brzo kopa, a metalni metalni ima spori nešto. Samo me zanima da vidim da li će u vode da kopa. Dobro, ovo je metal, ovo ne treba, da. Zlatni kramp ne može da kopa, ali meni se čini da jako ne može od ovoga da dobije da ipak brže kopa. Znači, samo bušao se gledam što sam stavio, nisam provjerio. Eto iskupio, znači, kako vidim ovo je kraj, a nisam provjerio svako kraj, ne kako se ti zoveš, posmatrač, dobro. Nemoj da me posmatraš, ja to ne volim. Idem dalje, tebe nisam što to mislim. Ti zoveš Boban, imamo Bobana. Dobar si ti Bobane, a ti nastavnik srpskog, to je to. Evo ovako. Znači ljudi, to je to što se tiče ovog tutoriala. Nadam se da će vam se svidjeti i samo da se izvinim zbog Minecrafta. Mnogo, ali mnogo. Kad kažem mnogo, gorim! Mnogo mi laga. To ću da popravim za par dana. Ali ipak sam se odlučio snimim ovo na starom kompjuteru koji mnogo je loš. Znači mnogo loš. Ali u buduće očekujte neke kvalitetnije i brže klipove. Jer u buduće ćemo snimati na laptopu. Ali eto, to je to što se tiče ovog tutoriala. Nadam se da vam se svideo. Ako nešto niste znali, nešto ste novo saznali. I eto, ako možda se svi sve ovo znali, ali ne znam, neko 100% nije znao. Tako da, ako želite, ako bude toliko želja, ostavit ću vam ovu mapu u komentar, dole kako zove, deskripciji videa, pa možete skinuti i vi sami da probate. Ovo je inače moja mapa, ja sam je sam napravio. Nije nešto, samo sam postavio da ne moram izgledam iz kreativnog stvari, nego ovako malo da izgleda lepše, da bude ograđeno, da mi ovi slajmovi malo udaraju. I to je to što se tiče ovog tutoriala, kao sam već rekao. Tako da, vidimo se, ćao!